Dobro jutro svima koji ovo gledaju. Danas je 30. decembar 2016. Ja sam do sada gledao oko 85 sati, možda malo više. To je nebitno za organizam. Znači, meni ovo nije prvi put da gladujem. Svake godine gladujem minimum dva puta duži post ili gladovanje. Sad ne znam termin post, verovatno se misli na religijsko gladovanje. Ja ovo ne gladujem zbog religije, gladujem zbog čišćenja organizma i zbog otrova koji se nagomilavaju od naše ishrane. Čak i ovo sada što ću da vam pokažem, što ću da spremim, to je sve živo, presno, ali niko ne može da garantuje koliko je to zdravo, koliko u tome ima otrova, koliko je prskava. Razočaravajuća je činjenica da je skoro rađena analiza uvoznog južnog voća iz Grčke. Na primjer, u pomoranđama su nađena su 5 otrova, 5 različitih otrova, koji nisu zdravi za nas svakako. Znači, čovjek ne mora da bude doktor da bi se razumio da to nije dobro. Nađeni su herbicidi, pesticidi, insekticidi, fungicidi, ne znam šta još. 5 različitih otrova je nađeno u uvozno voće iz Grčke. Šta da radimo? Nešto mora da se jede, ja ne mogu sam da uzgajam banane ili prinuđen sam da kupim. Kod nas u Srbiji nema organska hrana da se kupi, kao što sam to mogao da kupujem u Švedskoj. Tamo može da se kupi organik, znači organska hrana koja je prošla analizu i kontrolu i sigurno je zdravo i dobro. Ali eto, u svakom slučaju hoću da vam prikažem moj sistem da se ljudi uvere da je ovo mnogo dobro za zdravlje. Znači, ja nisam smršao za ovih 85 sati, nisam smršao možda pola kilograma. Ali to nije ništa. Znači, mozak se igra sa nama u početku, prvih 2 dana je najteže. Sada, na primer, iako nisam jeo 85 sati, osjećam se lako, osjećam se, uopšte mi nije muka. Kad mi dođe kriza i kad osjetim glad, popijem 1 čašu ili 2 sa vodom i kriza prođe. Eto, to je to. Ne znam da li se na meni primećuje, da li sam smršao. Ja ne treniram, ne bildam, ali eto, po mojim rukama može da se vidi da ja nisam izgubio ništa od kilaže, iako nisam jeo 85 sati. Čak šta više, pošto imam veliko iskustvo sa gladovanjem, za mene, nisam ekspert, ima ljudi koji mnogo duže i mnogo bolje znaju nego ja, svaka čast njima, ja od takvih ljudi učim, ali najveći uzor mi je knjiga od Ernst Gintera, to je doktor koji živi u Švajcarskoj i koji je napisao knjigu pre 50 ili 100 godina odavno. On je pionir za presnu hranu, za čišćenje organizma i za zdravlje. Znači, pridržavam se koliko mogu saveta iz njegove knjige i to primenjam. Hoću da kažem da, još da dodam ovo, da ja osjećam da mogu da gladujem minimum još 5 dana bez ikakvih posljedica. Jer moj instinkt mi govori da meni nije, da osjećam da mi ne fali ništa. Jedino imam smetnju još uvek, juče mi je prošlo sa bolovima u levom oku, sad imam još, kada završim doručak, to je koktel, pijenje napitka sa voćem i povrćem, koje ću posle ovog izlaganja da pokažem, onda mora da ide kod lekara. To nema veze sa ovim gladovanjem i zdravom hranom, ali eto da dodam. Pošto je to moja stranica na YouTube, nekome će da se sviđa, nekome neće. A u svakom slučaju, bez obzira šta uradili, uvek će da ima neko kome nešto neće da se sviđa. Nekim ljudima nikad ne možemo da udovoljimo. Tako da, moja parola je radi ono što ti misliš da je dobro i budi srećan. Život je lep
nema reprizu, poštujte svoje zdravlje. Šta još da dodam? Da. Mnogi ljudi me ujedaju. Znači, ujedaju me, kažu, ti hoće da živiš 200 godina. Kao prvo, ja ovo ne radim da bih živio 200 godina. Ja nisam vegetarijanac sa težnjom da budem vegan, kako Šveđani kažu raw vegan. Nije mi to cilj da ja živim 200 godina, ili 300, ili 700 godine kao Noje što je živao. Meni je cilj da živim koliko sam programiran da živim, ali da nemam bolove, da me ne boli ništa, da se lepo osjećam i dok živim, da moj život bude kvalitetan. Ja ću sigurno da umrem jednog dana, kao i svi mi, i svako ko se rodi mora da umre. Ali siguran sam da neću da umrem od pušenja, od cigareta, siguran sam da neću da umrem od droge, siguran sam da neću da umrem od alkohola, siguran sam da neću da umrem od mnogih drugih poroka koji ljudi koriste. Tako da, eto, znači, za sve one koji su mi rekli da ja želim da živim 200 godina, moj odgovor je ovo. Znači, nije to moj cilj. Moj cilj je život bez bolesti, da budem zdrav, da mogu da radim, da mogu da pomognem moju porodicu, moju decu, da mogu da se bavim sportom, da se osjećam lepo, da mogu da igram stolni tenis sa mojim prijateljima. To je smisao mog načina ishrane. Ja sam zdrav, ništa mi ne fali, lepo se osjećam, vadio sam krv, kontrolisao sam se skoro, privatno, platio sam se, pošto nemam zdravstvenu knjižicu, više od 15 godina. Ma kakvi 20 godina nisam išao kod lekara za neke bolesti ovako. Išao sam samo kad sam prebio prs, da me ušiju, da me previju. Išao sam prošle godine na magnetnu rezonancu da snimim kičmu, da vidim šta mi je. Pa sam išao kod doktora da mi da svoje mišljenje. On mi je zakazao operaciju, ja to nisam hteo. I opet sam našao izlečenje u vidu istezanja sa gravitacionim čizmama. Tako da, ako se čovjek potrudi i ako veruje u sebe, siguran sam da 99%, ma kakvi 100%, postoji prirodan lek bez farmacijskih pomagala. Znači, kad bi ljudi prešli na ovu istinu, kao što doktor Ginter piše u svojoj knjizi, doktori bi izgubili posao, a bolnice bi se zatvorile. Ne znam, možda će ovo moje izlaganje dugo da traje, pa ću ja to da skratim ili da ubrzam. Sve u svemu, hvala svima koji ovo gledaju. Kome se sviđa, neka me subscribe ili da udari dole prijavu. Tako da imam jedan dokaz da je to ljudima interesantno i da su ljudi pogledali. I još da dodam, mnogo toga ima da se priča o ishrani i nije lako ispričati za 10 minuta, ali ja potrudim se da skratim. Siguran sam da ljudska populacija u celom svetu nikada neće da pređe potpuno na ovaj način ishrane. Nikada. Mi smo robovi ukusa. Znači ono što nam uđe u ustima na početku, začinjeno, isprženo, posoljeno, mi smo robovi tog ukusa. Šećer, tako, te stvari, to su razlozi, to su otrovi koji ljudima ne dozvoljavaju da počnu da se hrane hranom koja je za nas, sa hranom za koju smo mi stvoreni. Naš organizam, ko dobro to prouči, od ulaska hrane u usta, grlo, želudac, creva, sve zubi, sve to govori da mi nismo mesojedi. Ali, Bože moj, kažem Bože moj, to mi je uzrečica, ja nisam vernik, da me neko ne shvati pogrešno. Stvar izbora. Nikome ne možemo da zabranimo šta će da jede,
reklame su opasna stvar. Ovo što reklamiraju na televizoru, apsolutno ništa nije zdravo. Znači, ništa od toga nije zdravo. Niko neće da reklamira na televizor kako je zdravo da se pojede sveže i to, nego reklamira neke vitamine tamo, šta znam, čudesne lekove. Ne znam, zaboravio sam kako jedan doktor reklamira, često reklami neki koji košta 7-8 hiljade dinara i šta znam, malte ne diže iz mrtvih. Tako, to je to, nemam šta više da kažem, sada ću da pređem na posao, da vam pokažem moj prekid gladovanja i šta sam jeo, šta ću sada da pojedem posle 85 sati. Hvala svima koji su ovo gledali. Izvinite ako sam udavio nečim suvišnim. Ćao. Pozdrav iz Jagodnje.